Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljeva, a vi gledate emisiju Pres Presek. I evo o čemu ćemo večeras govoriti u ovoj emisiji. Dakle, delegacija Udruženja građana Vojvodina, čiji je cilj povraćaj uzurpirane, kako oni kažu, privatne imovine u Republici Hrvatskoj, radi rešavanja svog već dve decenije dugog problema, bila je primljena 29. aprila ove godine u zvaničnoj poseti kod predsjednika države Hrvatske, gospodina profesora doktora Ive Josipovića. Vi koji redovno gledate ove emisije znate da smo mi o ovom problemu govorili već unazad nekoliko godina. Dakle, problem traje dve decenije, a televizija Kanal 9 se, pa dobro, možda ne dve decenije, ali dugi niz godina bavi ovim problemom. I evo, večeras je moja i vaša gošća, predsjednica Udruženja građana Vojvodina, gospođa Katica Bengin. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče vama i gledaocima vašim. Ali evo, pre nego što će se uključiti kamera, ja sam tu nešto i mahala rukama, jer smo se dogovarale da ćemo ipak emisiju započeti, pošto smo ista generacija, je li tako? Kako bi rekao Đole Balašević, generacija iz 50 i neke, da progovorimo nekoliko reči ili rečenica o ovim praznicima. Danas je Veliki petak, dakle, veliki deo građana, najveći deo građana Srbije danas obeležava, da mnogi kažu slavi Veliki petak, što je velika greška, čak i neki čestitaju Veliki petak. Imali smo ovaj 1. maj, praznik koji se možda na čudan način slavi ili obeležava u Republici Srbiji, a evo u nedelju je i Uskrs. Pa da vas pitam, da li ste vi proslavili i kako ste obeležili 1. maj, praznik rada? Pa ja nisam pristalica velikog slavlja, a pogotovo ne tako dugog slavlja. To je godišnji odmor. Godišnji odmor na koji je otišla cela država. Mislim da to u ozbiljnim državama ne može da se desi. Tako da ja se nadam da će to biti malo drugačije u narednom periodu. Koliko imam informacija, u Evropi ili u Seslavi 1. maj jedan dan na drugačiji način, bez obzira u koji on dan u nedelji padao, samo se taj dan ne radi i nema nikakvog spajanja. Da, i nema spajanja i nema toliko roštiljanja i... Da, znate što, mi imamo dva praznika državna, sve u komunizmu i u socijalizmu ne valja, sem 29. novembra i 1. maja, dakle, sem svinjokolja i roštilja. Da, da, ali dobro. Eto, vidjet ćemo, možda će, kao što vi kažete, u nekim narednim danima, mjesecima i godinama, možda ćemo shvatiti da 1. maj zapravo i nije praznika, da treba da se roštilja, ne ništa protiv toga, protiv odlaska u prirodu, ali ipak, kao što kažete, u drugim državama gde možda i ne postoje takve ekonomski problemi i problemi radnika i tolika nezaposlenost, ipak na drugi način obeležavaju ovaj praznik. Ali evo, u nedelju je Uskrs, međutim, setila sam se i još jednog datuma, sutra je 4. maj, dakle, godišnjica smrti predsjednika Josipa Broza Tita. Mislim da će mnogi i sutra na neki način se podsjetiti tog datuma, mada mislim da se ipak više okupljaju ljudi za 25. maj. Okupljaju se, ali predsjednik Tito je bio dugo godina na čelu naše države. Ja smatram da to treba obeležiti. To je deo naše istorije i to je deo naših života. Ja sam u tome odrasla, školovala se, prisutna bila kada je svaki dnevnik počinjao predsjednik Tito. Jeste, da.
I ono u bioskopima, žurnal pre svakog filma smo gledali ovaj filmski žurnal gde smo bili obaveštavani o svemu šta se u državi dešava. Vidjela sam također na toj čuvenoj društvenoj mreži Facebook i sada pitaju da li je Tito negativan ili pozitivan. I ja sam razmišljala kakav bi ja odgovor dala. Pa smatram da ima i pozitivnih stvari, naravno i negativnih. Ali u toj svojoj i pozitivi i negativi, u tim ekstremima, mislim da mu još niko nije dorastao. Da, međutim, evo, dok je bio Tito predsednik one velike Jugoslavije, pa nismo baš tako mogli da slavimo Uskrs, ili se bar u Srbiji nije tako slavio. I sad, ja mislim da je to Vib, ovaj aforističar, rekao davno, da ranije nismo mogli u crkvu da idemo zbog komunista, a sada ne možemo da uđemo u crkvu od bivših komunista. No, sve u svemu, evo, u nedelju je Uskrs i verovatno će se... To je veliki praznik. Mene je žao što su druge republike imale mogućnost da to slave daleko drugačije nego u Srbiji. Ali nadam se, s obzirom da u Srbiji je većina pravoslavno stanovništvo, da će na jedan dostojan način obeležiti taj jako, jako veliki praznik. I pre svega porodični praznik, kao što je i Božić, mada koliko ja znam, koliko sam informisana, što se veronauke tiče, zapravo je Uskrs kod pravoslavaca najveći hrišćanski praznik, veći od Božića. No, da se mi, gospođo Bengin, vratimo na temu i na razlog vašeg gostovanja. Dakle, prošle nedelje je u poseti Zagrebu ili Republici Hrvatskoj, dakle, u poseti bio i prvi potpredsjednik vlade Republike Srbije, gospodin Vučić. Međutim, ono što je zanimljivo, a što pretpostavljam da mnogi naši gledalci ne znaju, delegacija Udruženja građana Vojvodine bila je primljena kod predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Ive Josipovića. Otkud vi kod predsjednika Republike Hrvatske? Pa mi smo, to je zaista sticaj okolnosti da to baš bude isti dan i bili smo, prosto naša poseta se završila, mi smo izlazili iz vile. Prvo ste vi bili primljeni kod gospodina Josipovića. Onda je dolazio vicepremijer Vučić u poseti. Predsjednik Josipović je odmah rekao: danas primam sve iz Srbije, čim nas je pozdravio. Otkud mi tamo? Pa ja sam u ime udruženja pre mesec dana uputila dopis u vezi sa našom imovinom na moru, do koje još nemamo pristup, dakle ni posle tih 20 godina, kako ste rekli. Uputila sam njegovom kabinetu i ubrzo je stigao... Dakle, koliko je to trajalo, to me zanima. To je trajalo maksimalno mesec dana od toga dok sam uputila poziv. Pismo i kad ste dobili da odgovori poziv. Pa evo, možda mogu i da se precizno kažem, 25. marta sam uputila pismo, a 29. smo već bili primljeni aprila. Da. Pa jednostavno, mišljenja sam da su ozbiljno shvaćeni jednostavno ti problemi koji još postoje i da se shvatilo da se oni ne mogu stalno izbegavati, negde jednostavno oni moraju na izvestan način se privesti kraju i mora doći do nekog rešenja. Da, ali malo je neverovatno da vas ipak primi predsjednik Republike. Pa, znate šta, nije mene predsjednik Republike, odnosno našu delegaciju, primio tek tako. Ja sam išla po sistemu, svako novo rukovodstvo koje dođe, ja sam obaveštavala o tom problemu. I taj se problem kod njih gomilao od kabineta do ministarstava nadležnih. Kada smo mi otišli na razgovor, mi smo vidjeli da oni svi znaju u detalj sve to. Čak je pomoćnik ministra pravosuđa rekao da je bio u prethodnom sazivu i da on zna taj tekst. Išlo se logikom: nova metla bolje čisti. Da. Međutim, na drugoj strani ja sam takođe informisala ovde, u isto vreme poslala predsedništvu u Beograd dopis. Da li ste dobili odgovor? Nažalost, ne.
ali za vreme... A to sam htjela da vas pitam, koliko su predstavnici naše vlasti upoznati sa... Za vreme, s obzirom da sam provela 10 godina u izvršnom veću Vojvodine, nažalost, nikoga tamo nisam mogla da zainteresujem za tu vrstu problematike, ali recimo sada mogu da kažem da ne bi bila primljena ni kod nekog na lokalu. Tako da ono što mi još nemamo, prosto nismo akceptirali, a da je to, da je imovina obaveza, da smo mi građani Srbije i da predstavnici u institucijama treba da štite građane Srbije. Znate? Da, ali hajde da podsjetimo ipak naše gledaoce o čemu se zapravo radi. Dakle, udruženje građana koje se zove Vojvodina, to je na izvestan način je specifično zato što su oštećeni ljudi iz Novog Sada, Zrenjanina, Pančeva, koji su kupili apartmane u Pirovcu. To je jedno malo dalmatinsko mesto pored Šibenika, koje je odjednom doživelo svoj razvoj, jer je između 600 i 650 apartmana tamo napravljeno u roku 5-6 godina. U to Titovo vreme, je li tako? Pa 90... A nije posle toga? Da, to je 84. 5. pa do 91. 2. U tom periodu. Dobro, ali ono je Jugoslavije, da. U tom periodu. I ako si sada govorimo o shvatanju ljudi, mi smo svi odavde mislili da rata neće biti. Da. Za razliku od nekih drugih. I tamo se ulagalo. Dakle, ti apartmani su 1991. godine, prvo od 1991. mi nemamo pristup. Onda su od 1991. do 1993. četvrte devastirani svi, sve je odneto. 1995. godine najveći broj šeste je preprodat. To je sve bilo još u izgradnji, infrastruktura recimo nije bila sređena i nisu bile zgrade etažirane i tako dalje. Još da budem jasnija, to su oni Hefnerovi apartmani. Međutim, srećna okolnost je ta što smo mi bili investitori, a Hefner u suštini samo zidar. Dakle, vi ste pored toga što ste ulagali u te vaše apartmane, ulagali i u infrastrukturu? Naravno, naravno, sve. Čak u, recimo, gradnja puteva samodoprinosom je išla, elektrodistribucija trafostanice, čak se regulisalo i izmeštalo groblje, ne znam, postojalo je društvo prijatelja, Pirovac i to se sve, verujte, ja sam tada bila jako mlada, nešto me drugo interesovalo, tako da samo sam slušala te priče. Ali sada se ide po dokumentaciji. Naravno, s obzirom da u Pirovcu nije bilo ratnih dejstava, sva ta imovina se na miran jedan način krčmila. Pa su arhitekte sve te preprodaje u suštini bili lokalna samouprava, katastar, zemljišne knjige, lokalni advokati, sud, dakle institucije sistema. Dakle, vaša imovina je prodata? Preprodata. Preprodata od strane nevlasnika, novom vlasniku, koji se uz pomoć i podršku institucija uknjižava kao vlasnik. Da, ali u međuvremenu ste vi tako tužili? Postoje sudski procesi koji traju već godinama u Hrvatskoj? To je u suštini povod posete predsedniku Josipoviću. Diskriminacija na građana Srbije u sudu Šibenik, koja je permanentna. Jer to je 2002. godine doneta je presuda da je izvršena prevara u preprodaji, ali mi nikako do stanova. U međuvremenu, lica koja su u apartmanima, oni preprodaju i problem se multiplikuje, znate. Dakle, već nekoliko puta je vaša imovina prodavana. Naravno, naravno, što fiktivno, što stvarno, znate. Ti apartmani se izdaju.
Da. I jer su vrlo, šta ja znam, zgodni za tu, za rentiranje. Tako da u sudu se u današnje vreme, znači sud je to sve omogućio, a danas sud prosto želi da tu stvar zacementira, da ostane tako. Pri tome se formirala grupa lokalnih advokata koja savršeno dobro živi, koordinira i razvila je prosto biznis od toga. Pa recimo ako je zgrada 10 stanova, oni jedan advokat brani 5 vlasnika apartmana iz Srbije, tvrdeći jedno da su njihovi, a ovih drugih 5 brani iz Hrvatske tvrdeći da su njihovi. Znate, i tu je jedan opšti haos, tu odluke su takve zima i da ima i za rubriku verovali ili ne. E, prosto takve se... Recimo, donese se presuda odmah, iako se strana koja je tužena ni ne pojavi na sudu, da je uredno pozvana, donese se presuda u njenu korist. To je bio povod koji je očigledno shvaćen kao takav, s obzirom da je on masovan, do 650 apartmana nije malo. I predsjednik Josipović je jednostavno u trenutku posete imao je moj dopis pred sobom. Oni su obavili konsultacije neposredno pre nego što ćemo mi ući. Sa nama, odnosno njegova ekipa je bila pomoćnik ministra pravosuđa i 4 savjetnika. Naša delegacija je bila, pored mene, dvoje oštećenih i još 2 advokata koje smo poveli, jedan iz Splita i jedan iz Beograda. Smatrali smo da je, s obzirom da je profesor Josipović po struci pravnik, njemu je trebao adekvatan sagovornik, neko ko će mu na pravi način parirati u dijalogu i objasniti što svi mi koji nepravnici možemo naučiti, ali zaista to nije struka naša. Tako da, onim što sam ja zadovoljna sam što smo prosto nametnuli temu koju su oni vrlo ozbiljno analizirali i što smo na sastanku, prema mom mišljenju, bili adekvatni sagovornici. Tako da, pa prijem je sam... Kakav je utisak, kakav je ovaj predsjednik Hrvatske? Vrlo ljubazan, vrlo ljubazan, vrlo ljubazan. Vrlo tih, ono što nismo očekivali, odmah je u toku razgovora, s obzirom da su neke stvari jasne se pokazale, odmah je pozvao pravobranioca i zakazao nam sastanak gde smo mi nakon posete predsedniku odmah produžili. Dakle, nije bilo ono javite se sekretarici, sekretarica će pa doći ćete za 3 meseca, pa gospodin Bajić mlade ne može da vas primi i tako dalje. Dakle, to državno odvjetništvo, kako se u Hrvatskoj zove, odmah smo se sreli sa državnim odvjetnikom i on je tada ponudio neka rešenja. Da, kakve ste odgovore dobili? On je sugerirao, s obzirom da je prošlo 20 godina, da su mnoge pravne radnje, rok je prošao, da se... I ovakav metod, u suštini napravio se jedan čep, znate, tih 150 predmeta je pretilo da svi izgubimo. Da. I on je sugerisao advokatima put i tražio dokumentaciju koju sada advokati pripremaju i ona će u vrlo kratkom roku biti. Vaši advokati. Da, advokati koji brane ljude oštećene iz Pirovca i oni će u vrlo kratkom roku biti dostavljeni u državno pravobranilaštvo i tada mi očekujemo da
se sve to počne okretati u našu korist. Kako je to izgledalo? Na početku znam, sećam se da smo o tome govorili, da su nam čak i neki advokati koji učestvuju u tim slučajevima te oduzete imovine, ne oduzete imovine, nego zloupotrebljene, ako mogu tako da kažem, da upotrebim taj termin. Dakle, kako je to izgledalo, na koji način su advokati iz Srbije mogli da učestvuju u svim tim procesima? Da li su oštećeni pre svega angažovali advokate iz Hrvatske ili su angažovali advokate iz Srbije? Vi morate u sudu u Hrvatskoj imati advokata koji je upisan u advokatsku komoru Hrvatske, kao što i ovde mora. Zato vas to i pitam kako je to izgledalo. To je neminovno, ali to je veliki broj ljudi, tako da kažem pod navodnicima, i zakopalo, jer ti si na daljinski, to je komunikacija, radi s tobom šta hoće, nemaš poverenja. Veliki broj advokata nije hteo u početku da uzme naše predmete. Međutim, kombinacija koja se pokazala daleko boljom je advokat koji je ovde jedan i koji radi sa oštećenima i njegov kolega koji sledi instrukcije njegove i koji se samo pojavljuje u sudu. Takvu jednu kombinaciju smo mi imali u delegaciji i to smo prezentovali gospodinu Josipoviću. I ono što još sam napomenula, što nije bilo lako reći predsedniku druge države. Dobro, i vaše pismo koje sam ja videla je ovako prilično oštro, ako mogu tako da kažem. Pa nekad se nešto mora imenovati na pravi način, jer mi smo te apartmane kupili i određeni broj ljudi bio je iz Hrvatske koji su bili naše komšije. Oni su sve vreme u tim apartmanima. Oni nemaju nikakvih problema. Znate? I tu se prosto, vrlo je tu očigledna ta diskriminacija. Da. I jednostavno to ne možete drugačije reći. Istim parama ste platili, ili tako? Ne, istu dokumentaciju imamo. Kao i oni koji su iz Hrvatske kupovali tada i građani Srbije. Ne, istu dokumentaciju gde se ta dokumentacija kod građana Hrvatske prosto uvažava, a kod nas se ona odbacuje. Znate, tako da mi nismo imali isti tretman na sudu i po meni je prosto to razlog zašto je takva i reakcija. To je bio problem, je li tako, kada je bila uknjižba te imovine vaše. Onda vi niste bili u Hrvatskoj, niste mogli da odete u Hrvatsku. Naravno, rat se nije uvažavao, sve se to. Jedan mali broj lica građana Srbije, ali i hrvatske nacionalnosti koja se tada mogla kretati. Oni su nešto mogli da urade, ali jedan deo je skroz ostao bez, kada je ta mašinerija se zahuktala. Znate šta, to je išlo po nabavnoj ceni, to se po od 5 do 10 hiljada prodavao apartman. A advokati koji su to radili i sve nisu dobijali novac, nego evo ti jedan apartman, jedan tebi, i prosto to je išlo to. Tom metodom, znate. Tako da, mislim da smo jednostavno ozbiljno shvaćeni. Imamo informaciju da, pošto smo mi izašli iz, možda za gledalce da kažem, bili smo primljeni u vili Zagorka, to je Titova vila koja jako lepo izgleda. Mi imamo ovde dvor i sve, to je sve građeno pre rata, pre drugog svetskog rata. Međutim, ovo zdanje otprilike je iz vremena gradnje Saveznog izvršnog veća, to su ti veliki holovi, prostrano je. U socrealističkom stilu, da. Jeste, jeste, ali izuzetno lepo. I ono što ja kao utisak mogu još da kažem, je činjenica taj iskren odnos prema svojoj državi, ta ljubaznost i ta sreća što oni imaju državu. Oni vole svoju državu. To se jednostavno vidi. Bez obzira šta ja u svih ovih od 1991. godine ili ranije mislio o svemu tome ili bilo ko,
njihova sreća u ostvarivanju njihovog cilja je na njihovom licima, na njihovom ponašanju i odnosu. Tisućletni san je ostvaren, da, kako su oni govorili ili kako govore. Ali ja ipak moram da vas pitam, gospođo Bengin, da li ovo opet nije možda slučajno, da li se ovo sada dešava i ovaj vaš prijem kod gospodina Josipovića upravo u vreme kada Republika Hrvatska treba da uđe u Evropsku uniju? Da li je i to njima kao jedan možda od uslova da se reše i ti problemi imovinsko-pravni ili kako se to pravno kaže? Jeste, uvek je u politici naiđete na povoljniji, manje povoljan trenutak i na ambijent koji vas ili gura ili koči. Međutim, da nema naše upornosti u potraživanju toga, niko nas ne bi zvao. Znači, čovjek mora da se bori za svoje i da se izbori za to. Da, ali opet ono što je meni kada sam saznala, naravno bila sam u kontaktu sa vama i vi ste mi rekli da tog istog dana kada i prvi potpredsjednik vlade putuje u Hrvatsku, da putujete i vi, odnosno da će vas primiti gospodin Josipović, ipak je to bilo neko iznenađenje, ono što ste vi malo pre govorili, da nije vas primio tamo neki pomoćnika ministra, nego vas je primio predsjednik Republike. Bezbroj puta sam vas pitala i vas kad ste gostovali i advokati koji vas zastupaju, ne mislim kad kažem vas, nego sve vas koji ste oštećeni, kako to da se naša država nije zainteresovala za taj problem? Ali ne samo za problem imovine građana Srbije koji su jednostavno izgubili zbog tih ratnih dejstava i rata na tim prostorima svoju imovinu, nego i imovine ljudi koji su izbegli iz Republike Hrvatske. Dakle, vi ste, kažete da ste radili u sekretarijatu Izvršnog veća autonomne pokrajine Vojvodine, jedno vreme ste se i politikom bavili i znam, pošto sam često sa vama u kontaktu, da ste uvek bili nezadovoljni odnosom naše države, naših institucija prema tom problemu. Bez obzira da li sada to Republika Hrvatska radi zbog Evropske unije, ipak je ovo primio vas je predsjednik, a ko vas je primio od predstavnika naše vlasti, ne sada aktuelne, nego i onih ranijih, da vas sasluše i razgovara sa vama o ovom problemu? Ja se sad dobro sećam kad sam radila u Veću da sam pisala u Skupštinu, jer je tada nešto Skupština sarađivala dosta sa Hrvatskom, pa sam smatrala da jedna od tema može i to da bude. Ne, apsolutno nije postojala zainteresovana za to. Znate šta, ovo nije tema kojom deliš pare, već rešavaš neki problem. Zbog tog populizma koji kod nas dominira, jednostavno niko neće time da se bavi. Ja sam veoma često u svom poslu, radeći se izbeglicama, rekla ostavite se emocija racionalno, daj da vidite gde ste. Ja sam se oduševila kad je vicepremijer Vučić rekao nema ljubavi, a daj da radimo. Znate, to je jedini put. Da, u Hrvatskoj, da. Tako da se voli ili ne voli, nema bratstva jedinstva, ali daj da vidimo, da rat neminovno, osim tih strahota ubijanja i sve, rat prati ogromna pljačka. Rata je od 95. nema, daj malo da poređemo drugačije karte. Ove sada ekipe komisije koje su najavljene za 14 dana da će se sresti ili ne znam koliko komisije i tako dalje, ukoliko te komisije nemaju kontinuiteta u ovom poslu i budu opet po nekom drugom kriterijumu, a ne ko zna šta se može uraditi napravljene, žao mi je. Isto tako moram reći, na svim tim sastancima, ja sam bar na jedno 60-ak sastanaka bilateralnih, trilateralnih, ne znam, sa međunarodnom zajednicom, s ovim sam bila. Žao mi je, naša delegacija ode dosta nespremna, dosta nekompetentna, znate, bez predloga konkretnih,
što nije slučaj sa druge strane. Ono što sam također htjela da vas pitam, pošto znam da ste nekoliko puta ipak bili da obiđete vašu imovinu, da vidite kako izgleda, kakav je odnos lokalnog stanovništva prema vama? Zapravo, hajde da vas pitam ovako, kako je bilo kada ste kupovali tamo i kada ste jedno vrijeme tako provodili godišnji odmor u Pirovcu kod Šibenika? Ovako, to su delovi Hrvatske gde i dan danas se pitamo da li je dobro da kada leti poželimo da odemo na Hrvatsko primorje, da li da biramo Šibenik, Zadar, Split ili možda Istru. Da. Dakle, kakav je tada bio odnos lokalnog stanovništva prema vama koji ste dolazili i kupovali tamo u Hrvatskoj, dakle i Srbije, mada je tada još bila ona Jugoslavija, i kako to izgleda danas? Pa, onih godina u početku bilo je kao na celom Jadranu, bez ikakvih problema. Međutim, 89. 90. već su bile tenzije kada odete u opštinu, jer mi smo sad vidjeli da se nešto dešava i ajde da vidimo što još treba regulisati, tada niko nije hteo da sarađuje sa vama. Stanovništvo je osetilo da će im propadati turizam. I, znate, oni nisu bili raspoloženi ni za to, jer ipak su oni jedno malo mesto živelo u suštini od nas. Danas ja odlazim od 2000. godine i obilazim tamo, normalno se krećem, nemam nikakvih problema, međutim ja ne mogu da garantujem svugde imate svašta, pa samo šta se sve dešava u poslednje vreme u Novom Sadu. Naravno, ne morate dalje da idete. Drugo, jako veliki broj izbeglica ide u svoje kuće. To prosto oživi, to se desetostruko stanovništvo poveća i svi se tu kreću. Ne pamtim neki incident, a to je baš taj pojas Benkovac pa između Pakoštana, Biograd na moru, recimo pored Zadra, koliko su meni rekli, 6 km Smoković je prvo čisto srpsko selo bilo. Znači, to je 6 km od obale. To je sada predgrađe Zadra, znate. Tamo isto dolaze veliki broj kuća i obnovljene. Znate, ja sam se kupala u Kninskom, u ovome zalivu, Karijenskom, da bi me preskakali, dobar dan, Katice, dok ja nisam shvatila odakle ja te ljude znam. Pa to su ljudi iz Novog Sada. Znate, tako da, meni je drago što se odlazi, meni je drago što se prosto vraća život. Da se malo potrudi i naša strana, mislim da bi to išlo još u boljoj meri. Da bi to išlo brže. Evo da uključimo gledaoce, jer znam da kada imamo ovu temu, da je bezbroj naših sugrađana, odnosno oni koji gledaju televiziju i Kanal 9, zainteresovan za ovaj problem. Ja mislim da sve vreme ide broj telefona i vaša e-mail adresa. Dakle, vi ste uvek spremni da saslušate sve probleme i da uputite sve one koji na neki način imaju problem sa povraćajem svoje imovine u Republici Hrvatskoj. Da li da sačekamo, da li imamo nekoga na vezi, pošto sam čula da zvoni telefon, da sačekamo, da ne bi počeli nešto da pričamo, pa da onda da vas prekidam. Da li imamo nekoga na vezi? Šta kaže režija? Još malo da budemo strpljivi, da sačekamo. Sada imamo, čujem da se neko uključio. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja bih postavio jedno pitanje. Može. Mislim da je dobro što je postavljena ova tema, ali rešavanje pitanja imovine naših građana sa područja Srbije i onih izbeglica što ste vi spomenuli, mislim da bi to trebalo da rade naše institucije i da bi one bile angažovanije i, kako gospođa kaže, vaš gost, da se moraju dobro pripremiti i da se na tome mora kontinuirano raditi. Svi pregovori koji se vode između Srbije i Hrvatske
nije samo to pitanje, nego ima niz otvorenih pitanja. Ali ovo veoma važno pitanje. Ja bih vas zamolio da vi organizujete jedan razgovor, okrugli sto, sa institucija koja je zadužena za to, sa građanima koji imaju svoju imovinu i svoja potraživanja u Hrvatskoj. Mnogo vam hvala. Hvala vama, gospodine, što ste se javili. Evo. Da, ali znate šta, mi možemo se obraćati institucijama, ali nikog ne možemo prisiliti da radi. Vi ste se i obraćali institucijama. Naravno, naravno. Ono što je jako bitno, da svaki oštećeni prosto pokuša šta je to što on može sam da uradi. Ja sam shvatila da Pirovac se mora objediniti, napraviti udruženje, jer mi nismo imali dovoljnu dokumentaciju i svako je doneo po neki papir, mi smo kopirali i tako se u suštini formirala daleko kompletnija dokumentacija od one koja je bila. Također, evo, koristim se prilikom sada da pozovem sve Pirovčane, jer mi imamo bazu podataka od 300 ljudi, međutim znamo po podacima iz Hrvatske da ima između 600 i 650. Znači, nama još dobar broj ljudi treba da se javi, tako da evo ja vas molim da se u dogledno vreme javite kako bismo mogli da kompletiramo oštećene. Da, ali kako, evo, pored televizije Kanal 9, gde znamo i vi znate, naravno i gledaoci koji redovno gledaju ove naše emisije, znaju da se mi bavimo ovom problematikom i da neprekidno obaveštavamo ljude i da ostavljamo vaš broj telefona, e-mail, adresu. Na koji drugi način ljudi mogu da dođu do informacija, šta se zapravo dešava? Koliko sad, gde se gleda televizija Kanal 9, mislim, nažalost, na malom području? Ja svaku informaciju kojom raspolažem, ja ću proslediti, ali isto tako i ako... Ali su mediji uopšte preneli ovaj, pisali ovaj ili... Koji su mediji uopšte ispratili ovo što se desilo prošle nedelje? Za sada jako malo, ali prosto smatram da je to praznik i da će nakon praznika i biti priče o tome. Dobro, ali tog dana vi ste bili i sad je trebalo da kažu, evo, delegacija iz Novog Sada, Udruženja građana Vojvodine, bila kod predsjednika Republike Hrvatske. Vicepremijer nas je zasenio, tako da nadam se da će biti prostora i za nas ove naredne nedelje. Pa ono što bih ja samo rekla, da pored tog ličnog angažovanja koje mora svako za sebe da uradi, sve raspoložive institucije neka kucaju i neka traže pomoć. Da, ali pored toga što vi izlazite u susret i razgovarate sa ljudima iz Vojvodine pre svega, spomenuli ste Novi Sad, Zrenjanin i Pančevo, uglavnom su iz tih gradova oštećeni ljudi, vi u tom vašem udruženju pružate i pomoć i dajete savete i ljudima koji su izbegli iz Republike Hrvatske. Pa ja to radim više kao eho posla koji sam radila, naravno vrlo rado, jer smatram da je Srbija jako siromašna zemlja i da sva ona stečena i imovinska prava koje ljudi ostvare im znači prosto jedan udobniji i lagodniji život, znači otvaranje neke perspektive, znači kombinacija, kada nešto imate onda kombinujete, planirate i tako dalje, tako da to je izuzetno važno, izuzetno je to važno. Ali, izvinite, samo da dodam, i to je, ukoliko vicepremijer se dogovori oko nekih stvari, oko tih komisija, oko rešavanja nekog problema, ukoliko se on obstruira po vertikali, to isto ne donosi rešenje, znate, a posle 20 godina jako je bitno rešiti i ova pitanja koja gospodin Vučić rešava, ali i imovinu, jer povrat imovine relaksira odnose. Da.
E tu sam htjela da vas pitam, kakva je sada situacija sa imovinom? Vi ste rekli da se mnogi koji su izbegli iz Hrvatske 90-ih da se vraćaju u Hrvatsku, ali kako to sada izgleda, pošto ste se bavili time dok ste radili u Veću i bili ste neprekidno u kontaktu sa tim ljudima, pretpostavljam da i sada održavate te neke veze i kontakte. Dakle, kako se njihovi problemi rešavaju? Znam, poslednji put kada smo govorili na tu temu, ne mogu sad tačno da se setim ko je bio gost, jer mnogi su gostovali u vezi sa tom temom. Dakle, pored toga, kada se ljudi vrate i uspeju u tome da dobiju nazad svoju imovinu, onda se tu pojavljaju neki drugi problemi. Dakle, problem gde ćeš se zaposliti, kako ćeš ponovo... Ali tamo postoje legitimni predstavnici Srba. Oni su dalje adresa. Njima, dakle, treba da se obraćaju. Naravno. Oni zato postoje. Da, mislim da je gospodin Đakula bio, da je on o tome govorio. I veliki broj nevladinih organizacija i prosto u saboru, u vladi, ljudi. I jednostavno, ako vi ne tražite od nekog da zastupa vaše interese, pa on se vama ne bavi. Da, ali opet možda se postavi pitanje, da, vi kažete predstavnici u Hrvatskoj, dobro, oni su državljani i Republike Hrvatske i Republike Srbije, kako to sad ide? Ako možete da mi pomognete, da objasnite, dakle, od koga oni da očekuju, koja je njihova država? To zavisi od njihovog opredelenja. Od koga prevashodno očekivati pomoć? Od države Srbije ili od predstavnika Srba u Republici Hrvatskoj? Vidite, oni ako su se opredelili za povratak i u Hrvatsku, dakle u zemlju porekla, prevashodna njihova adresa je u Hrvatskoj, dakle sve institucije i svi oni koji zastupaju njihove interese, ali s obzirom na situaciju koja se rešava posle rata, naša država treba da da logističku podršku. Upravo to, ali imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo? Izgleda da je gledalac bio nestrpljiv, dakle ne mogu u pola rečenice prekinuti gošću, gospođu Katicu Bengin. Ostalo je još malo vremena do kraja emisije, ako želite da se uključite i da možda postavite neko pitanje, da dobijete neku informaciju. Šta onda očekujete sada? Kako će se stvari dalje rešavati, dakle posle ove posete? Pa to ćete mi morati pozvati. Ali imamo nekoga na vezi da gledalac ne bude ponovo nestrpljiv ili gledateljka. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Zovem iz Novog Sada, zovem se Miroslav i postavio bih vašoj gošći dva pitanja. Može. U Hrvatskoj se nalazi velika državna, društvena i privatna imovina i o tome niko ne vodi računa. Postoje neka izbeglička udruženja koja nešto rade, ali mi se tu verovatno ne možemo organizovati, pa smo tražili ili tražimo pomoć države da ona to uzme pod svoje ruke. Ja sam se u tom smislu bio obratio gospodinu Dačiću i dobio sam jedan veoma korektan i brz odgovor da će se pitanje, ne samo moje, nego i ovo pitanje o kome govorimo večeras, država veoma brzo i dobro organizovati, pa su mi dali odgovor da su moj dopis uputili na Ministarstvo inostranih poslova, Ministarstvo za restituciju i Ministarstvo pravde. Ja imam problem u Zagrebu, radi se doduše o povratu imovine i prošao sam sve institucije države Hrvatske bez ikakvog rezultata, a obično idu dva odgovora. Prvi odgovor je, niste hrvatski državljanin, a u nekom drugom sudskom rešenju država Srbija nije potpisala zakon, odnosno nije potpisala neki bilateralni sporazum, pa prema tome nemamo prohodnost do svoje imovine koja je tamo zarobljena posle nacionalizacije. Dobro. Znači, jednostavno pitanje glasi. Šta mi sada da uradimo pojedinačno? Sam ja sad, znači, demantujem vašu gošću, ne činim ništa ružno, ništa loše, ona lepo govori, ali pojedinačno ne možemo uraditi ništa. Bez pomoći države
i ljudi koji se time bave ozbiljno, ne možemo raditi ništa. Da li se pravo ili postoji neko drugo mišljenje kod gospođe Bengen? Evo, ako hoćete, ostanite na vezi dok vam odgovara. Ostanite na... Da. Mogli ste da ostanete na vezi. Tu sam ja još. Da, vidite, možete i posle emisije da me vrlo konkretno pitate o čemu se radi, pa možemo o detaljima, ali načelno da vam odgovorim, da, to je reč je o aneksu G, o ugovoru o sukcesiji međunarodnom, o predstojećem sastanku koji se planira bilateralnom za maj mesec, dakle sve ono što ste dobili u dopisu je tačno. Kada ja kažem da individualno čovek mora da ide, vaše interesovanje mora postojati za vašu imovinu. To što ste vi uradili je jako puno. Prvo ste nametnuli da se i ministarstvo kome ste uputili bavi vama. Oni su to prosledili Ministarstvu inostranih poslova, tamo se nalazi komisija koja treba da zaseda u maju. I aneks G govori o privatnoj imovini, znate, i u jednom članu piše da će, da treba po tom međunarodnom sporazumu da imovina koja je na dan 31.12.1991. godine otuđena pod prisilom, bez pristanka vlasnika, oduzeta ili već više ima tamo 3-4 rečenica, da mora biti vraćena ili adekvatno obeštećena. Znači, ti razgovori predstoje i kao što vidite, da, država vrlo ozbiljno počinje time da se bavi. To su situacije povrata nacionalizovanih imovina, imovina firmi, imovina na Jadranu, odmarališta, zgrada, znam da izvršno veće ima 2-3 objekta i tako dalje. Ali evo, slušala sam malo pre... Ja smem još nešto da... Još ste tu, izvalite. Ja sam tu veoma pažljivo slušam, zato što sam neobično zainteresovan, a mislim da sam jako mnogo uradio, međutim, doduše bez rezultata. Molim vas, vreme se menja, političko vreme se menja, saslušajte me samo. To je bulevar ili grad Vukovara, tako se zove ulica. Mene je jedna posrednička agencija za prodaju nekretnine prevarila za 25.000 evra. Ja imam taj spor, ga vodim već 2 godine i dokumentuo sam štednim knjižicama koliko je novca stiglo na moj račun. Dokumentuo sam sve troškove koje sam ja umeđu vremenu izmirivao. Ja sada do tih para ne mogu doći. Bio sam se obratio predsedniku suda u Zagrebu i zamolio da možda se ne desi nesreća da vlasnik agencije promeni vlasništvo svojstvo i da ostanem i bez tih para. Nećemo imati od koga da napadne. Dobro, ostalo još malo vremena do kraja emisije. Da, izvinjavam se, ja sam zauzeo mnogo vremena. Hvala vam što ste se uključili. Laku noć, gospodine, ali evo malo pre, gospodin spomenuo restituciju. Pa ja moram to da kažem, dakle, Republika Srbije je poslednja valjda država u Evropi koja je donela zakon o restituciji, dakle, kako se mi odnosimo i prema našim građanima i imovini u našoj državi, da još nije imovina u Republici Srbiji vraćena građanima Srbije, da i kako će to... teći. Ja ne mislim da je ovo dobro što... Ali imamo nekoga na vezi, izvinite. Da, izvinite. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče. Javljam se iz Novog Sada. Dobro. Ja bih postaviti jedno pitanje. Ja isto imam zadru kuću i stan. Imam papire, 1/1. Sve čisto. Sudim se već 10 godina u zadru. Advokat mi je uzao do sad 20.000 evra, a ništa nije napravio. Imam papire, sve je 1/1. Čeka već 3 godine da se iseli iz stana. Stan ima u Zadru, trošava stan, kuća procenjena na 1,5 milijuna evra. Na najboljem položaju na Boriku. Međutim, nikako ostvari svoje prava. Samo u trošak, a ovdje u Novom Sadu živi u baraki.
Dobro, hvala vam gospodine, evo mi smo o tome govorili, o tim advokatima i sudskim procesima. Proces je dobijen čim gospodin čeka 3 godine iseljenje, jeste, to je procedura, očigledno može i brže, ja znam da je iz jednog stana u Pirovcu čovek izašao za 1 godinu. Ali uglavnom imovina je dobijena. Politička situacija se menja. Tačno da su ljudi vodili 10 godina spori, tačno da se ništa nije dobijalo, ali upravo zato je odgovor bio ministra Dačića da sad ozbiljno počinjemo time da se bavimo. Dakle, i u Republici Srbiji, ali i u Republici Hrvatskoj. Naravno. Jer do sad nismo imali baš takvo iskustvo. Evo možda eventualno da uključimo još jednog gledalca i polako da privodimo emisiju kraju. Dakle, pitala sam vas šta očekujete u narednim danima, dakle, da li neki odgovor treba da stigne iz Zagreba, iz Hrvatske ili... Oni su, između ostalog, samobaveštena i da je informisan vicepremijer o poseti. Obaveštena sam da sam iz Srbije bila možda u posljednje vreme jedina žena šef neke delegacije. Dakle, i to je primetio predsednik Josipović. Iz ministarstva pravosuđa, odnosno kabinet je poslao zahtev ministarstvu pravosuđa da mi se i pismeno sve ovo što smo radili odgovori, ali prosto rečeno nam je šta mi treba već da uradimo. Dakle, advokati već nešto rade, kada se to podnese, onda ćemo videti gde smo, eto, a očekujemo. A pretpostavljam da ćete, kada prođe ovaj određeni period, da i obavestite predsjednika Republike Hrvatske o tome. Da se zahvalimo prethodno. Ono što je možda spada u zanimljivosti, naš vicepremijer je rekao da nije odneo Josipoviću ništa. E pa, ja želim da kažem, pošto mi nećemo imati priliku tako često, možda i više nikada, da se sretnemo sa predsjednikom, mi smo mu odneli poklon. Poklon je bermet iz Sremskih Karlovaca. I to iz vinarije Kiš, ali ne sad da ja reklamiram vinarije Kiš. Da, sad nemojte, molim vas, da reklamirate. Ali morate čuti i drugu rečenicu. Pa i ta porodica je oštećena, imala je u Pirovcu stan. Da, dobro, ovo nije bila reklama. I ne znaju gde je da se poslali. Dobro, evo, posljednji gledalac večeras, izvolite. Halo. Halo. Dobroveče, gledateljka, izvolite. Halo. Zovem iz Novog Sada. Mogu li pitati gospođu vašu gošću u vezi stare devizne štednje Jugobanke u Hrvatskoj? Jugobanke ste rekli? Da. Vidite, stara devizna štednja, ja ne znam vaš status. Da li ste vi građanin Hrvatske i da li po tom modelu odete na šalter pa uzmete ili nemate njihovu dokumentaciju pa imate problem sa tim parama. Banka, Ljubljanska banka je ušla u proces sukcesije, to znate, ali sa Jugobankom ja mislim da i naša država ima problem. Ostavite mi samo broj telefona pa da ne bih pogrešila u odgovoru, ja ću vas pozvati i reći. Možda ćemo i popričati, ali trebaju mi još neke podatke da bih vam odgovorila. Da. Evo, jeste još uvek tu ili ne? Da, tu sam. Da, da. Pa imate i vi broj telefona na ekranu, gospođe Benkin, pa i vi nju možete pozvati ovih dana i dobiti možda i konkretni odgovor u vezi sa... Ono što ja iz prakse, recimo, mogu savjetovati ljudima, naročito onim koji imaju dokumenta Hrvatske, da ne čekaju našu državu da reši. Mislim da kada se ubacuje neko između, taj krajnji korisnik nema baš puno koristi od toga. Ako pratite šta se dešavalo sa Ljubljanskom bankom, dakle, ušlo je u sukcesiju, rešava se na nivou države. Veliki broj ljudi iz Hrvatske tužio Ljubljansku banku tražeći novac. Države su se dogovorile, proces je prolongiran. Dakle, onaj krajnji korisnik dobit će pare, ali malo na dužem štapu.
Hvala vam, gospođo, što ste se javili. Evo, više ne možemo nikoga da uključujemo i moramo da završavamo emisiju. Dakle, lepo što ste odneli poklon gospodinu Josipoviću, što bi rekli, to je novosadski, je li tako? Da, šta da kažemo na kraju, da li imate neku poruku? Ja sam onima koji možda još uvek nisu. Moja poruka je da od svoje imovine nikada treba, ne smete odustati, da svi prosto imaju moralnu obavezu da traže svoju imovinu, da se to odnosi kako na građane Srbije, tako i na izbegla lica koja žive u Srbiji, jer veliki broj i njih ne potražuje imovinu. To nisu jednostavni procesi, ali druga strana, bez obzira koja, ona namerno i usloži proces kako ne bi vratila. Znači, tu je igra, ko će odustati. Vi činite drugoj strani uslugu ako odustanete. Da, nema odustajanja. Ono za restituciju možda, mora biti čovek realan. Zamislite, ja ne prolazim pored svog stana u Pirovcu i ne vidim to i onako vidim kako leti kad odem, emotivno se podsetim i tako dalje. Ali zamislite, ovde imovine oduzete i neko ko tom istom ulicom ide pored svoje imovine i čeka 50 godina. Decenijama, da, i čeka da to država vrati. I kako će vratiti? To ćemo tek vidjeti. To ćemo tek vidjeti, da. Kako će izgledati. Ništa, ostaje mi samo da vam se zahvalim što ste večeras bili gošći u emisiji Pres Presek i mislim da je zaista bilo zanimljivo čuti sve ovo od vas, naravno pre svega šta će biti sa imovinom, ali mislim da je i ovako bilo zanimljivo čuti iz prve ruke kako izgleda razgovor sa predsednikom jedne države. Hvala vam još jednom što ste bili gošći. Hvala i vama. Hvala vam, poštovani gledalci, što ste nas večeras gledali. Pretpostavljam da ste nas gledali. Sutra pogledajte reprizu u 20 sati i u ponedeljak u 13 sati. Ostaje mi samo da vam poželim da uživate u ovom predstojećem prazniku, u Uskrsu i oni koji ne slave u Vojvodini, slave sa svojim komšijama i prijateljima i mislim da će uglavnom svi slaviti i eto, želim vam sve najbolje i da možda u nekim narednim danima govorimo o nekim lepšim temama. Ne znam o čemu ćemo govoriti sledećeg petka, ali ćemo se svakako videti na isto mesto i u isto vreme. Laku noć i prijetan vikend.